Dobar dan svima, dobrodošli u 73. deo rada na brodu. Čekaj samo malo da smanjim grejanje da možete da me čujete. 5.45 ujutru je i evo me idem da pokupim neke stolnjake u Novi Sad. Nije mi baš neka razlika osa kad sam počeo da vodim svoju firmu i tako to i svoj biznis, jer sad radim više od 16 sati dnevno. Pogotovo s ovim socijalnim mrežama i sa svim, zato što ja želim da ostanem prisutan. I zaista se izvinjavam što je svaki video izlazio što kasnije. Vi ste krivi, nisam ja kriv, vi ste me angažovali, tako da hvala vam puno za angažovanje Vrta Nade. Malo ovde, malo tamo, malo ovde, malo tamo, priča se širi, znači bitno je da napredujemo. Kao što sam rekao, nemam velika očekivanja od socijalnih mreža da zaradim na socijalnim mrežama. Tako da sve što dođe super, ali prioritet mi je Vrt Nade. Hoću da radim, brate meni. Ne mogu da sedim. Došli smo do tog dela ovog mog zadnjeg ugovora. Naporno je bilo. Otkrio sam da mogu da lajvam plus posao, plus trenizi, znači plus na sve ono što sam imao, ja sam dodao i lajvanje. Jer u svetu takvom u kakvom živiš tamo, to sam vjerovatno i pomenuo, jer ja više ne znam ni kome sam šta pričao, ni kako sam pričao. Ti nisi kod kuće, pa odeš na posao, završiš, pa dođeš kući, pa popiješ kafu, pa izađeš do grada, pa prošetaš, pa imaš klupu, pa imaš drvo, pa imaš kuće, pa vidiš svinju, pa ti smeta komarac, pa ti smeta mušica. Toga na brodu nema. Nema. Izađeš napolje i vidiš kuće i oduševiš se. Znači u Englesku kad smo bili, izašli smo napolje, naleteli smo na ženu koja šeta kuće, izmazili smo ga svi, ona se žena istraumirala i pitala se da li smo normalni. Jer nije normalno da izađe petoro, šestoro ljudi pred tebe i da vrišti jao, dog, nije normalno. I meni su ovi live-ovi pomogli, u tom ugovoru su mi pomogli da se distanciram psihički, da ne budem tu. Jer ne možeš ti da opstaneš drugačije ako si prisutan non stop. Ja mislim da Filipinci, recimo, zovu kući na svakoj pauzi da bi se osjećali kao da su kod kući, jer njima je stil života, znači počneš da radiš na brodu i to ti je stil života i radit ćeš dok ne umreš i oni izdržavaju ne samo svoju porodicu, nego maltene celu familiju, što više, što veću familiju imaš, više ih izdržavaš. Kod nas je to malo drugačije, jednostavno, kultura nam je drugačija. Use i u svoje kljuse. I onda meni je prosto neverovatno da vrati milioni su na osnovna telefon. Svaka pauza zove kući, uveče zove kući, to non stop. I ja razumem da tu prestanu teme, nemaš ti tu više šta ni da pričaš. Mislim, ti se sediš kod kuće sa nekim, pa nemaš više o čemu da pričaš. Zamisli da ga zoveš svaka 2-3 sata ili svake 5 sati ili 3 put dnevno da zoveš. Ali jednostavno taj princip gdje ti možeš da i gledaš. Znači kao da si tu. Ti nisi tamo, ali vidiš ih. Evo tate, evo mame, evo sestre, evo onog. Nemaš ti tu više šta ni da pričaš, priča je ispričana. Kao što ja sad recimo ispričam ovu priču jednom, ne mogu je pričati 15.000 puta. Ne možeš ponavljati isto kao papagaj. Ja vam garantujem da ima dosta detalja koje sam preskočio. Jer setit ću se ja dosta stvari kroz slike sad. Ja sam sad pre neki dan našao CD-ove. Mislim, nisam ni našao, znam gde su. Ali sam odlučio da prebacim sve na USB, jer, druže, kako se neke stvari vraćaju. Ja za neke slike nisam imao pojma da ih uopšte imam, da su slikane. Za neke stvari mi je žao mi je što nisam imao ove socijalne mreže kakve su danas.
ko zna gde bih ja bio sa svim onim informacijama i sa svim onim što sam ja putovao i gde sam bio. Jer meni recimo nije bilo zanimljivo toliko da pravim snimke kao što sad. Sad se recimo jako retko slikam koliko se snimam. Tad sam se mnogo više slikao nego što sam se snimao. Ali ima par zanimljivih snimaka na koje sam naleteo i to mi je prosto Ne vraća me nikakve lepe uspomene ili nešto, nego me vraća u to koliko sam bio mlad i naivan. I nisam sad ništa bolji. Glumim da sam nešto si naučio, nešto si prošao, ali ne možeš ti u životu da se promeniš i zato ja pričam da se ljudi ne menjaju. Ja se jesam u nekom kontekstu promenio. Malo postajem odlučniji što se tiče nekih stvari, jer pre stvarno nisam znao da kažem ne i nisam voleo toliko ni da se svađam, ni da pravim konflikte ili bilo šta. Sad mi se to toliko osladilo i ja toliko uživam u toj debati i konverzaciji, nadmudrivanju i svemu tome, da je to neverovatno. Ali nešto zašto mi je brod pomogao je da smirim ovaj srpski inat. Tu tvrdoglavost. Kako da objasnim? Taj plamen koji imam, znaš ono kad te neko iznervira, hoćeš glavu da mu otkineš, da mu razališ ovačinu, baj moraš se okrenati, znači šest puta za 180 stepeni. Jako mi je teško da se, i mnogo mi je teško bilo da suzbijem svoju nervozu, da ne planem, jer mi ovdje kad planemo ti noš materaj se i onda kreneš od Jovana Krstitelja, znači sve do Nikoljdana. Sve moguće što postoji. Preskočiš samo svoju krsnu slavu. I trebalo mi je vremena da proradim na tome, da na fin, mudar način, smiren način, rešiš određene probleme i određene situacije. I to može tamo da prođe. Jer to tamo tako funkcioniše i to se očekuje. Jer ne možeš, ne samo, nije uopšte bitno da li si menadžer, nije uopšte bitno na kojoj si poziciji, svi moraju sve da reše na taj način. A onda dođeš ovdje i kada pokušavaš tako da rešiš neke stvari, onda ljudi misle da si glup. I onda se ponovo vraćaš, treba sad da se naučiš da budeš ponovo Ivan sa srpskim inatom i srpskim plamenom, balkanskim, jel te? Uglavnom, zamislite vi sad koliko je, na primjer, evo, gdje god da radite, a svi radite negde i radite mjesec, dva, tri, pet, godinu dana, 10 godina, 15 godina i eto, ja sam znači ušao u 16. godinu rada na brodu. Januar mjesec, ne, decembar je bio, mi idemo, znači, plovili smo non stop, znači, isplovimo iz Sidneja i idemo Novi Zeland. I ne znam zašto sam ja u svojoj glavi, ludoj, skontao da je do Novi Zeland topao. Međutim, nije. Zna da bude jako vetrovit i mnogo kiše ima i zna da bude vlažan i kad sam došao tu danas sam se razočarao, a ja sam poneo, znači, sve za leto, a mi najmanje vremena provodimo u Australiji. Znači, uglavnom smo sve luke oko Novog Zelanda. I Novi Zeland je čista priroda, lepota, što je čisto, znači skidam kapu ljudima. Kante za smeće nema, nijednog opuška nema, nijednog papira nema. Pričajmo o tome da je do države, ne do naroda. To je ono što pričamo ovdje. Isto, ne može tebe država da natera da izbaciš smeće kroz prozor. Pre neki dan sam stajao u Prnjavoru, stao sam u crkvu, lik i na parkingu ispred crkve, beogradske table, komercijalista sa sve dečjim sedištem, znači to je osoba koja je odrasla, koja ima dete,
smrdi na alkohol, ima ovaj majstorski razdeljak. Majstorski razdeljak je ono kad spadnu pantalone na pola dupeta pa vam se vidi razdeljak od dupeta. I uzima sve konzerve iz auta, vadi od piva naravno, vadi i gura pod auto, seda u auto i odlazi. Ne možete da mi kažete da država treba da vam kaže nemoj stoko bacati smeće na sred ulici ispod auta. Zato što smo te vidjeli. U Novom Zelandu je sve čisto. Znači, država, šta, ne razumem. Treba sad neko tebi da dođe i kaže odraslom čoveku prvo da navučeš gaće, a drugo da ne bacaš smeće da stigneš. Ne možeš, znači nije do države. Do tebe je, bajo moj. E, uglavnom, hladno je. Hladnije nego što sam ja očekivao. Imaju oni nekih toplih dana, zato smo mi otišli tamo jer je to sezona kad je leto. Ja sam se tu malo razočarao, međutim imali smo to krstarenje kad idemo na ostrv, na Fidži i ostrva Fidžija. Ja se oduševio, ja rekao toplo da izađem napolje, imat ću raspored, ručak, ručak, večeru. Kad oni nama ukinu slobodne dane, znači mi koji smo u dining domu nemamo slobodan ručak, ni jedan, znači svaki dan radimo. Ne menja se raspored, znači mi smo tu gde jesmo. Dolazi nama trener od kompanije na brod da nas trenira zato što je nama loš skulak. Da nas obučava kako da radimo svoj posao jer loše je. Loše je, njima se ne sviđa. Ne sviđa im se to šta mi nudimo. I sad kad je dan na moru mi nemamo treninge. Nego imamo samo kad pristanemo u luku. Znači kad je dan na moru, mi radimo i onda slobodno vrijeme spavamo jer ne možeš da izađeš napolje. A onda kad je luka, kad možeš da izađeš napolje, oni ti stave trening u toku tvoje pauze. Tako da ja završim doručak, znači odem u 6.30 na posao. Pritom su mi stavili da radim sve oko onih specijalnih večera, ono što sam radio pre kao konobar, šef, table i to. Sad sam radio kao restoran menadžer, su mi dali da ja štampam pozivnice i koverte za sve to i da ih ja šaljem, a ja sam to pre radio kao konobar. Znači čini mi se kako ja rastem sa pozicijom, tako se i sve te odgovornosti pomeraju zajedno sa mnom. Znači, ne bi to što sam ja prerastao to sa pozicijom, znači to me pratilo konstantno. Znači sve ono što sam ja gledao da uznapredujem, da ne radim više, to me sve pratilo. Tako da ja ujutru dođem, pored regularnih dužnosti, ja sam morao da stavljam ta imena, formule, da se zezam, da sve to bude, razumeš, utanačeno, da ne stigne pogrešna informacija do putnika, jer oni plaćaju dodatno za to. I onda ja imam to, i pored toga ja moram da pomerim, da proverim stolove. E sad, razlog zašto mi imamo te treninge i sve to. Oni su nas zvali, znači ja završim doručak, znači radim te koverte, zezancije, šta već ne znam, ja pozive, pa onda ovaj otkaže, pa ovaj hoće, ovaj neće, pa onda prebacuju ovog ovde, ovo tamo, jer bude ti 4-5 dešavanja u toku krstarenja. Taman ja to izbalansiram, onda treba da pregledam dining room, onda ne mogu da stignem i ne mogu da budem razrok. Kažu oni nama, znači taj dan u 8.30, luka je, ja planiram na pauzi da izađem dva sata, samo da vidim kak se zvao već Miracle Island, ne znam ni ja, Magical Island, tako nešto je bilo. Mystery Island, Mystery, jest. Ja rekao da izađem na Mystery Island, da vidim, oni nama dolaze i kažu u 8.30, znači pola sata pred zatvaranje Danigoma, da imamo trening u 10 sati. Koji će naravno traje sat vremena, što sat i po, što znači da nećemo imati vremena uopšte pauze, jer u 11.30 ja već moram da budem u Danigomu i u 12 otvaramo Danigom, znači otvaramo za ručak. Ja para iz ušiju. Sve mi uzmi, a brate, pusti me da izađem napolje. Jao, svi proključali, odlepili, znači, svi na 500 stepeni,
sad dolaziš za sat vremena da mi kaže da ćemo imati trening. Kad je port day. Znači, port day je port day, se ide. Dolazimo mi na trening, kreće moj šef sa govorom. Kaže, ja znam da ste vi svjesni, da vi znate ovo sve da radite, ali mi moramo da odradimo ovaj trening. Da on odradi nama, da on nama to objasni, da bismo mi istim rečima, znači, objasnili posadi. Znači, kao da imamo standard. Da svi budemo isti. Da se isto priča, pokazuje sve. Šta treba da nam objasne? Treba da nam objasne kako se radi setup. Da znate šta je setup? Da me nauča da stavim viljušku, nož, salvetu i dve čaše na sto i tanjirić za puter. To treba da me nauči. Zato smo imali trening sat i po vremena. 16, znači godina u kompaniji. Da bi mi neko objasnio kako se stavlja gore navedeno. Malo je reći da ja ne znam šta da kažem, da li smo mi u šoku bili. Prosto smo svi začutali jer ne možeš da veruješ da te neko posle 16 godina nečega što radiš dručak večer po 5 puta. Znači, od početka svoje karijere, od početka tvog života naučiš kako da staviš da ide viljuška, da ide nož, da ide salveta. I neko tebe posle toliko vremena zove da sedneš, da ti objasni kako da staviš viljušku i nož na sto. Sad, da se razumemo, nisu to bili detalji, recimo, kao što su postavljali za sto kraljice engleske, pa moraš da meriš palcem, da sve to bude jednako. Ne. Klasika. Levo viljuška, desno nož, salveta, čaša za vino, čaša za vodu i to je to. Znači, ne sad kao idemo u milimetrima koliko treba šta da bude udaljeno ili obojeno ili ono. Ne. E sad najbolje bi bilo panično da si izgubio karticu. Pošto mi se to već jednom desilo. Dobro jutro. Ne treba račun, hvala. Evo mi je lepa vesela u peti. U 6:06 ujutru. Ne znaš šta da kažeš. Da li da kažeš hvala što nas podsjećate, osvežavate, jel te, sve to, ili da kažeš marš, ili da pitaš da li ste normalni. I onaj trener sedi pa sedi. Jer ja shvatam razlog zašto su to uradili. Jer moraš tako da shvataš kao menadžer. Ja stavljam sebe u njihovu situaciju. Kompanija došla do dosta promjena što se tiče članova posade. Dosta novih je došlo. I svi ti novi ljudi koji su došli, sve to Zimbabve i tako to iz Afrike, jer mnogo njih je došlo sa te strane sveta. Ti ljudi ne znaju da postave sto. Ti ljudi su zaposleni. Neki su čak došli na poziciji konobara. Ne znaju da postave sto. Ja moram da radim sa njima. Jer ja, to je to što ja imam. Pričajmo o tome koliko je teško doći na brod kad je kompanija počela da zapošljava ljude koji ne znaju da postave sto, ne znaju da stave prioritete muško, žensko, od koga se uzima poručbina, kako se služi, s koje strane, leve ili desne. Ne mogu, oni to ne mogu da spoje. E pa, sad ovako. U toku tog treninga, naš menadžer pakuje, znači, viljušku, nož, salvetu, jednu čašu, druge čaše nema. Nema čaše uošte za vino. Odjednom nije bitna. Ali jeste bila bitna. Zato što sam ja ušao onda u kancelariju i rekao, tražite nam da uradite setup. Učite nas kako da uradimo setup, znači kako da postavimo sve to. A mi nemamo uopšte čaša za vino. Nemamo dovoljno čaša za vino, druže, na brodu. Ti meni tražiš
i zahtevaš da ja čak i odradim, recimo, i sad hoćeš to što si ti meni rekao, da ja odem i da kažem članovima posade, izvolite postavite 100, a ti, druže, nemaš dovoljno za postavljanje na 100. E, onda su išli da jure čaše za vino, da nam daj. Hvala lepo. To se lupa, razumeš? Ljudi prema tuđem se ponašaju kao prema tuđem. Kao što je, recimo, to sad razlog zašto ja sad treba da sedem u auto i da vozim do Novog Sada. Zato što se ljudi prema mom ponašaju kao tuđe. Neće se oni nikad prema mom ponašati kao što se ja ponašam prema mom. Tako ni zaposleni neće. I onda dođeš u situaciju gdje ti radiš te pozivnice za te ljude, pa odeš u kuhinju, odeš tamo, odeš ovamo, imaš stvari koje treba da radiš ujutru, u zavisnosti od dužnosti koje imaš, i onda dolaziš u tu situaciju da te menadžer, moj šef, mene zove ovako, dođi, i svaki sto treba da izgleda isto. Znači, P je pepe i P je port strana, leva strana broda. S je salt i S je starboard strana broda, desna strana broda, znači pepper, salt. I svaki sto isto, znači samo treba da znaš koja je leva, koja je desna strana. Znači pepper, salt. Jer vi meni verujete da ljudi ne znaju to da urade. Leva, desna strana, pepper, salt. Port, starboard, pepper, salt. Ne mogu to da ukapire. Da ukapiraju. Znate zašto? Zato što dođu na posao i ne razmišljaju. Zato što ih ne zanima. Znači, kako staviš viljušku i nož i kako postoji standard za to, mora da postoji standard i za sve ostalo, gdje šta ide. I onda dođeš ti u situaciju gdje si ti objasnio ljudima kako se radi setup i šta tražiš od njih, i tebe neko konstantno svako jutro zove. Pogledaj ovo. I onda ti odeš kod čoveka na stanicu i pitaš ga ono... Ne možeš da ga pitaš, jesi glup, nego samo slegneš onako ramenima i pitaš ono... What happened? Šta se desilo, druže? Šta se desilo? Kapo, sorry, I didn't see... No coffee... To kompaniju ne zanima. Kompanija hoće standard. Kompanija hoće da sve to bude postavljeno tako kako treba da bude postavljeno i gdje treba da bude postavljeno, bez obzira da li si ti popio kafu ili nisi. Kompanija očekuje od mene kao menadžera da ja dođem to i da vidim, a ne moj menadžer da dolazi i da gleda. A ja mom menadžeru mogu samo da kažem ili mi smanji količinu dužnosti ili ih rasporedi. Jer ja, ako budem radio to van radnog vremena, ja pauzu neću imati. Jer ne možeš od mene da očekuješ da ja trčim i da štampam sve to što treba da štampam i da ih spajam po stolovima, jer ja sam morao da gledam, znači, koje nacionalnosti, godine i sve, i da li su grupe, nisu grupe, i da li njih četvoro, osmoro, da li su porodice, nisu porodice, sto nekih stvari. E, a pored toga, znači, ovdje u ovom dining roomu gdje sam ja radio, tu radi levi kompjuter i desni. Desni je konektovan na štampač, ali taj štampač ne radi tu, nego tu pripremiš pa sačuvaš u folderu koji je deljen za ceo prod, pa onda odeš u drugi restoran da štampaš, jer moraš da nosiš sve kartice tamo i sav papir koji ti treba i da vraćaš nazad, pa onda ako tu nestane boje, najbali smo svi na brodu. U drugom restoranu imaš kompjuter, ali nemaš štampač. U trećem restoranu nemaš tastaturu. Ovdje fali ovo, ovdje fali ono, ovdje fali ono. Tako da dok ti odeš iz restorana u restoran i oštapaš jedan papir, ti živce pogubiš. Živce pogubiš. I sad ja, recimo, mogu neke stvari da pričam i meni će ljudi reći, ja, preteruješ. Zato bih voleo da ljudi odu na brod da vide da li preterujem. Devojka, znači, imao sam dve žene koje su sedele kao devojke, konobarice iz Zimbabvea, i dolaze, žale se da je usluga jako spora.
kako im priđeš, isisaju život iz tebe, kako progovore, smučiti se. I naravno, ja se izvinjavam zbog neprijatnosti što ste toliko dugo čekali, bla bla bla. Pritom znam da je konobarica polupana, tako da neću uopšte da ignorišem problem. Poslaćemo vas u drugi restoran, onaj što se inače plaća, za džabe da odete da jedete, izaberite datum kad hoćete. Pa hoće, pa neće, pa ovaj datum, pa onaj datum. I sad, najžešće je što obično ljudi, kada su nezadovoljni sa uslugom kod nekog konobara, oni više neće tu da sednu. Ove su tražile da se vrate kod nje. Zato što su vidjela da je polupana, da će praviti još problema. I šta sad ti tu da radiš? I onda se one vrate i kažu, problem je i dalje tu. Pa čekaj, dušo, problem u meni ili u tebi? Šta si se vratila tu, koji đavo? A onda dolazimo do toga da ti tu osobu treba da otpustiš, da ovo, da ono, i onda se vraćamo na ono što sam pre pričao, koliko je jako teško, papirologija, dokazati sve to, zamlaćivati se pored stvari koje imaš sa tom osobom. Pa, e sad, nije samo što je ona bila takva, nego je bilo mnogo takvih, previše. Obično u jednoj sekciji bi imao jednu osobu koja zahteva pažnju i tu osobu najlakše središ, naravno. Pišeš u journal note, nema pojma, otići će kući kad kad i to je to. Ali problem je kada ti u tvojoj sekciji, to jest mojoj, imaš takve 3-4 osobe, pa u drugoj sekciji 3-4 osobe, i kada ti imaš konobare koji ne mogu da izvuku, znači jednu običnu večeru, i koji ne mogu to ne može da prođe veče da se neko nije žalio, da nekom nešto nije odgovaralo. Znači, meni samo nije jasno kako sam ja uspeo na istim tim stanicama da radim kao konobar sa jednim asistentom i nisam išao u kuhinju, osim po dezerte, jer je to bio moj posao, a nije mi jasno kako ove novije generacije na istim tim stanicama sa istim tim ljudima ne mogu da završi jednu običnu večeru, a da se neko ne žali. Ili za vino, ili za ovo, ili za ono, za nešto, za da je dobio pogrešno jelo, da se previše dugo se čeka za hranu, dugo se čeka za piće, dugo se čeka za ovo, dugo se čeka za ono. I kad ti konstantno ideš i izvinjavaš se ljudima na istim stanicama, to već počinje malo da smeta. I onda smo počeli, naravno, crno na belo da zapisujemo ko je, šta je, gde je. Razumeš, jer ne možeš više da podneseš da ti imaš jedne te iste konobare koji nosto prave greške. Ovaj dan iz Moroka mi je zagorčao život, imena se ne sećam. Ova jedna iz Zimbabvea isto. Ona je bila polupana na kub. Bio je jedan Filipinac kom imao sam ženu koja je imala tonu alergija. I ja mu donesem dezert, ja mu donesem glavno jelo, ja mu donesem sve, ja pripremim sve, ja se brinem o njoj. I jedan dan za ručak ja njemu donesem dezert i kažem, evo ti dezert tu, posluži, samo da ga staviš na sto. Znači, ja sam otišao, ja sam ga doneo, potrudio sam se da je to, znači ja snosim svu odgovornost, ovo je samo da ga staviš na sto. I ona dolazi za večeru. Inače, jedan od onaj most travel passenger putovala ko zna koliko dugo, ovo ono. Nije ona žena ni teška, ona je stvarno laka. Pazi, ljudi koji imaju toliko alergije, oni su svesni svega i koliko smeju, koliko ne smeju. I ono, hvala Bogu da sam došao na krstaranje da nešto makar mogu da jedem. Ona stvarno žena super. I ja došao za večeru, dobro večer, kako ste, evo izvolite meni za sutra, ako hoćete da pogledate, mislim, ako hoćete da pogledate šta ćete jesti sutra, da naručimo sada, sutra imamo pripremljeno. Kaže ona, rekao, kako je bio ručak, sve je bilo u redu, rekao, kakav vam je bio dezert, kaže, ja nisam i dobila dezert. Molim.
I onda ideš, oni služe stolove, pa ljudi su ustali, otišli, treba da raskloniš sto, oni se fokusiraju na ove što još uvijek sede, jer neće da raspremi sto, jer ako raspremi sto i postavi ga čistog, sada će dobiti još putnika, neće da radi. I onda jednom, drugi put, treći put, i sad to naravno ideš sa onom linijom otpora, pošto se oni opiru, ja idem svojom linijom otpora, ja čekam da se neko žali. I onda samo gledam i posmatram koliko stolova ima, dokle je stigao. Ljudi, radio sam, bio sam konobar na tim istim stolovima. Znači, nisam ja bio na nekom brodu pa su me ovako samo spustili, pa ne znam. I ljudi maše. Treba mi to. Gde je konobar? Ja kažem konobaru, molim te, obrati pažnju na njih od sada. Tražili su mi to i to, pitali su gdje si, obrati pažnju. Sljedeći dan, opet isti konobar. Ja lepo u kancelariju. Znači, razmotrio sam, znam, vodim sekciju, znam, pratim stolove, kad je posluženo. Pazi, ti koju ti koncentraciju treba da imaš, da imaš lupan 150 ljudi u sekciji i da ti pratiš ko je šta dobio kad, i da li im nešto kasni ili ne kasni, koliko dugo čeka. Jer pazite, ti kad sediš i kad čekaš hranu, 5 minuta ti pola sata, 10 minuta je sat vremena, tako oni računaju. Ja čekam pola sata, znaš, čekao je 5 minuta. On je gladan, doće odmah. Naručio je čaj, on ne zna da njemu treba 200 metara da ode po čaj. Gost ne zna da meni ili bilo kome drugom treba 200 metara da dođemo po taj čaj. E pazi, ako ćeš ti da odeš u kuhinju po predjelo, po glavno jelo, po ovo, po ono, i kad ti neko, i kad staneš za sto i pitaš da li će te nešto pijeti, on kaže neće ništa, i ti poslužiš predjelo, i on ti dođe i kaže ja hoću jedan čaj, on mora da ide 200 metara za to. Znači, nije da stoji u stanici pa će on to sada ti sipa, razumeš, otvrne slavinu i ubaci kesicu, razumeš, zamoči. Ne, njemu treba vremena da ode. Samo da ode, 200 metara. Veliki restoran, velika kuhinja. E, ali mi imamo ove, kako se zove, menadžere koji su inteligentni, pa znaš što oni rade. Znači, ti imaš restoran, prolaziš kroz vrata, kako prolaziš kroz vrata imaš dishwasher sa leve strane, da ostaviš sve što je prljavo, pereš ruke, prolaziš, imaš oba kofi stanicu sa toplom vodom, sa običnom vodom, sa imaš led, i imaš te kesice čajeva, kafa i te zezancije. Ne, moji menadžeri ili, ili u kuhinji, tako bolje reći, kuvari, ne otvore tu stanicu, nego otvore stanicu od drugog restorana na drugoj strani. I sad treba obaziš celu kuhinju da bi otišao tamo da bi pokupio čaj. Mozga. Razume? I ne možeš da se boriš sa tim. Ne možeš da se boriš sa tim. Ne možeš, jednostavno ne možeš. Jer to je tako odlučeno. Zamisli mozga. I zamisli mojih menadžera koji imaju kad je polika i kad pomene što je u šali, ono kao, ha, gledaj kretena, gdje su otvorili, oni ništa ne rade. Još ja onako, razumeš, u šali zbijam se, reko, mogao se otvoriti, reko, na 16. spratu, reko, idemo po vodu. Oni to uopšte ne kontaju. To uopšte ne kontaju. Kuhinja katastrofa. Kuhinja je bila katastrofa spora, jer kad imaš ljude u restoranu koji rade tako kako rade i putnici se žale kako je sve sporo, to nije uticalo samo na restoran, to je uticalo na ceo brod, ostatak broda u svim departmentima, jer zašto? Zašto bismo mi samo dobili, razumeš, nove, kako se zove, u restoranu, kad možda se dobije u svakom departmentu. Tako da ti iste te ljude koji imaš ovam u restoranu, iste takve imaš i u kuhinji, koji su spori, pa polako, pa ladovina, pa čekaj. E, ali nešto mi je, nešto što je mene uopšte fasciniralo kod svih je što svi ljudi koji su radili u kuhinji imaju utisak da kada konobar dođe i traži nešto od hrane, kao da ja tražim za sebe. A nisam ja, druže, nije meni palo na pamet, izmišljam ja sad da bi tebe drndao, razumeš?
Ne, druže, to je za njih. I sad recimo, ako ja uđem kao menadžer, jer mi jako retko ulazim u kuhinju, ako uđem u menadžer, kao menadžer i tražim nešto u kuhinji, znači da se nešto dešava u restoranu. I oni to vrlo dobro znaju. I njima je to objašnjeno. Ali, nešto što su svi voljeli da rade, pogotovo Filipinci, wait. Kad mi stavi tako rugu i kad mi kaže wait. Ma, druže, uzobi, onaj ta izgorim. Ja, znači, žice ovako, hlapna, i samo odem kod executive šefa, pravac u kancelariju, naravno, ja, to nije drukanje, to je chain of command. Znači, ideš, koga treba da ideš? Ja imam dobar dan, ja se izvinjavam, ja imam putnike koji su poručili to i to. Vrlo dobro znate da kad mi uđemo u kuhinju, ulazimo samo kad nam nešto treba, kad je nešto hitno, kad je ovo, kad je zadovoljstvo putnika, nešto što konobari ne mogu da odrade. Da li mogu ja to da dobijem, a ne da on dolazi da mi kaže, wait. Druže. I to, ali zamisli 16 godina, nabij mi duga svetla, ne razumem, druže. Izvini, molim te što prelazim preko ležećeg policajca, trebao sam da preletim preko njega. Lako. Dobro, nisi lego na sirenu malo. Imaš je već. Sigurno nisi imao igračke kad si bio mali, lezi sad na sirenu. Ovaj. Ali, to su neke, to su sitnice koje ti proživljavaš svaki dan. Mi smo imali, ovo, kak se zove, egzekutiva kuhinje koji je bio u fazonu mi ne smemo da tražimo specijalne porudžbine za putnike. Nismo bili, nije nam bilo dozvoljeno da uđemo kod njega u kancelariju, ovako veliki papir je bio oštampan da mi ne smemo da ulazimo. Ja lepo napravio selfie da se vidi da sam ja i poslao mojim šefovima kao šta je ovo. Da ne bude posle ko je poslao, ko je rekao, ko je odrukao. Ja volim da se vidi moja faca. To je nešto što sam stekao na brodu, da ako nešto uradim i neko, i ako nešto uradim i ako nešto kažem, ja stojim iza toga. I nije mi uopšte problem bio ikada da dođem i kažem ja sam. I kad pogrešim i kad ne pogrešim. Ko je? Ja sam. Čutnja i tako to i... To je za mene, što kaže naš narod, bez M. Ja sam uradio sam i šta sad? Bilo da je dobro, bilo da je loše. Ko je ja sam i to je to. E, znači prvi trening smo završili. Jel' tako? Objasnili su nam i napravio sam i video da nikad neću vidjeti Mystery Island i da će mi ostati misteriozna ostrva, će mi ostati do kraja života misteriozna. Tako da idemo na sljedeći deo, da pričamo malo o sljedećem treningu što smo imali, jer i to je jednako uzbudljivo kao i sve ostalo što ste do sada čuli. Tako da ljubim vas da pukne, idemo na sljedeći deo.